Skoro i da nema meseca u godini da se ne pitamo da li je policija, komunalna, milicija ili vojska malo ili malo više preterala. Novinari znaju da je adresa za ta i slična pitanja već više od dve decenije Beogradski centar za bezbednostnu politiku. I zato je važno što su vrata tog centra medijima stalno otvorena, a stručnjaci te organizacije uvek dostupni da pojasne sve bezbednosne začkoljice.